Evo, prvo... Neki prekidi, a? Ovaj, prvo dobroveče. Da, reče. Sada treba, sada je na mene red da vam ja kažem nekoliko reči, pa ću onda posle tome da vam se obratim. Ovaj, prvo trebam da napomenem da nam ne trebaju političari da bi nam govorili kako mi trebamo da živimo i kako je nama dobro, jer mi sami to znamo najbolje. Zbog toga mislim da je najvažnije da istaknem to da su ovo pre svega građanski protesti. Dakle, protesti građana koji su nezadovoljni aktuelnim stanjem u zemlji i na lokalu. I da je fundamentalno pravo svakog čoveka da može da protestuje i svoje nezadovoljstvo iskaže na protestima. To je prva stavka. Druga stvar. Neću društvo, znači, u kome se partijska poslušnost vrednuje više u odnosu na profesionalne kompetencije i stručnost. Druga stvar, neću da moji sugrađani, da im je jedina opcija da zadrže svoje plate, da moraju da gledaju pod i da budu u podaničkom odnosu. Treća stvar, tiče se toga da ne želim više da institucije na lokalu, kao ni u zemlji, deluju po direktnim direktivama političkih centara moći, bilo na lokalu, bilo u zemlji. Jer, vlast nije samo zarad vlasti, znate. Nije samo zarad toga što vlast sa sobom donosi moć, privilegije i sve ostalo što uz nju ide. Vlast je od naroda i za ovaj narod. I zato svaka vlast mora da polaže račune ovom narodu. Tako je! Bravo! I sad, po meni problem broj jedan. Lično. Želim da ukažem na potpuno neodgovoran odnos svih lokalnih političkih elita, od prethodnih vlasti do sadašnjih vlasti, u pogledu odnosa prema mladima. Jer znate, kod svih je nedostajala ozbiljna i održiva strategija razvoja same opštine kako bi se poboljšale mogućnosti za zapošljenje mladih. I šta je ostalo od perspektive ovde u ovom gradu gde živim ja, gde žive moji drugovi? Šta je ostalo? Ucene za tromesečne ugovore. Je li to ostalo? E, pa onda sram da vas bude zbog toga. Sramota da vas bude. Dobroveče. Prvo bih hteo da kažem da smo spremili nalepnice Vučićevih izjava. Jovan će vam podeliti, ko bude želeo da lepi dok budemo išli u šetnju. Molim vas da ne lepite na objekte, to jest lokale koji su privatni, i da ne lepite na automobile i da uništavate nečiju imovinu. Znam da to nećete da uradite, ali moram da napomenem. Ovako. Od prošle subote desilo se da je naš ministar vojni Aleksandar Vulin, koji sada ima 46 godina, rešio da služi vojsku. Desilo se to da je seksualni manijak Jutka, da je naredio ljudima da održe kontramiting u svom selu. Desilo se to da je čovek koji je naredio paljenje kuće novinara pušten iz pritvora. I sve je to nenormalno, ali oni nam prikazuju da je normalno. Oni nam prikazuju da ono što je lepo, da je ono što je ružno da je lepo, da ono što je nekulturno da je kulturno. I najgora stvar od svega, oni pokušavaju da uguše svu slobodu ljudi. Slobodni ljudi koji slobodno misle, koji misle svojom glavom, su oni koji su njima pretnja, umjesto da budu oni na koje se ugledaju. Izvinjavam se. Oni ne vole slobodnog čoveka. Oni ne vole čoveka koji misli. Oni žele poslušnike. Zarad toga oni su doneli zakon koji je Jovan pomenuo o zabrani zapošljavanja. Nama mladima ostaju samo dve opcije u ovom gradu. Ili da radimo po njihovim direktivama i da budemo poslušnici, ili da odemo odavde, ili da predajemo Japancima engleski na internetu. Pre jedno 4-5 godina ja sam doveo ovde moje prijatelje koji su kolege sa fakulteta, i oni su mi pitali kada su videli Mlavu i kada su videli koliko je lep grad, da li ste vi turističko mesto.
Ja sam rekao, pa ja mislim da mi nemamo ni hotel. Mi imamo... Mi će kad Vučića stavimo u kave, da Ja se izvinjam, mene jako uhvatila trema trenutno, tako da bi zamolio sljedećeg govornika. Ajde, kapa, trema. Bravo, bravo. Bravo. Dobroveče, slobodni građani. Dobroveče. Mislio sam da krenem ovaj govor tako što ću da prokomentarišem par izjava vrhovne vlasti u Srbiji, ali kad sam pogledao da ovaj obećava da Trump i svinjske glave i papke za leteće automobile, da je Vulin koji je Smeralda progledao, da će da pravi nevidljive avione, da je fikus postao čale, rekao, vi ste prave šegu od države i od nas, ovde nema šta da se zajebava. I zato neću da govorim ni o Sava Mali, ni o Beogradu na vodi, neću da govorim ni o lažnim diplomama, ni doktoratima, neću da govorim ni o pali kući iz Grodske, govorit ću o onome koji nisu među nama, eto, nisu mrtvi koji glasaju za SNS, nego za kapilarne glasove. Baba glasove, baba. Dosta dele ovu Srbiju na dve Srbije, na prvu i drugu, na strane plaćenike, domaće izdajnike, kao da postoje strani izdajnici. Kapilarni glasovi i botovi vole da se voze u besplatnim autobusima, da jedu besplatne sendviče koje se i nas i njih skupo koštaju. Prodaju veru za večeru tako što za 2 litra zejtina, 3 kila brašna i kilo šećera glasaju za vladajuću stranku. Nisam neka domaćica, ali od toga možda ispadne lepa vangla krofni. Samo da imaju jaja, ali nemaju jaja, pa džabe glasali. Pa ih pozivam da dođu ovde, da se isprave najbolje, kao ljudi. I da prošetaju gradom. Svojim gradom. Problem kod njih nastaje kada treba ćerka, sestra, žena, majka da im se zaposli. Mora preko nekog jutke. Jer svaki SNS odbor ima svoga jutku. Jutka je postao simbol ove vlasti. Spasiba za družbu. Ja do vas molite za bolju budućnost mog deteta. Da moje dete sutra dana ode u inostranstvo i da radi, a ja i moj suprug ode svašta nešto radimo zbog njega, a to da li će mi da glasamo za Jeremića ili Đilasa, sigurno da nećemo, jer oni su već bili, dobri nisu bili, ali nećemo da Vučić ovde vodi neku diktaturu. Sutra dan moje dete, ako ostane ovde da se školuje, da treba neko da mu preti otkazom, da bi on došao na miting ili šta ti ja znam. Eto, zato mi šetamo. Za budućnost naše dece. Bravo. Thank you.
Thank you.
Thank you.
misiju zbog naše, da kažem, loše organizacije i toga što ja izađem da pričam i kažem da imam tremu. Ja jednostavno nisam političar, ja nemam PR tim iza sebe koji mi govori šta smem da pričam, kako da se ponašam, koju mimiku da imam kada govorim, da bi privukao birače, jer ja ne privlačim birače. Moj cilj ovde, kao i cilj ovih protesta... Pozdrav! Kao cilj ovih protesta jeste širenje građanske svesti. Pa nije važno dete, može svašta. Pa želim da kažem da vas ne obeshrabri to, jer ovde ovde smo mi i znamo zašto smo ovde. Znamo da ovde smo zato što ne želimo više da živimo u ovakvom sistemu i mi moramo da promenimo ovaj sistem. A sistem možemo jedino da promenimo tako što ćemo mi da budemo ti koji će kontrolisati vlast. Mi moramo da im kažemo nećemo, ne dozvoljavamo vam to da radite. Ovde smo da bismo pobedili strah. I ovaj dečko, on je inače moj prijatelj koji je se ovde popeo da govori i koji, eto, rekao šta je rekao. Je rekao jednu jako ružnu stvar. Ovde ima pravo da dođe ko hoće. Ali ovde više neće imati pravo da govori ko hoće. Posebno ne ako želi da uništi ove proteste. Ja znam da to nije bio njegov cilj jer ga znam lično, ali to je mogao da uradi. Mogao je da obeshrabri narod, a to nikako ne sme da se desi. Želim da kažem da će od sledeće subote termin protesta biti u 7, zato što moramo da ispoštujemo naše domaćine koji hoće da iskoriste svaki minut dana i pošto je dan polako, posle sve duži, oni moraju da ostaju do 7 sati da obave svoje kućne poslove, tako da od sledeće subote protest će biti u 7. Hvala vam svima što ste došli i vidimo se sledeću subotu.